Izjavila se nešto skoro da se posle porođaja žena mozak smanjuje, postoje neki nepismeni ljudi dočekali nož, pa se tu digla neka bura komentara. Kako se gledaš na sve to? Ma ne gledam uopšte, mislim, ja sam to rekla zato što sam zaista čitala o tome. I ovaj, naravno da ljudi, kod nas je mnogo nepismenih ljudi. Mislim, to je vrlo činjenično stanje, ne možemo se mi sad lagati tu i pričati neke bajke. Ovaj, jednostavno, kad se žena porodi, ja sam gledala šta se to meni dešava, zašto ja zaboravljam, zašto sam ja tako sva sluđena. Onda sam čitala da se ta siva masa kod žene smanjuje. Ja sam to rekla u nekoj emisiji gde su oni kao, ja, ne lupetaj, molim te. Onda sam ja lepo ovaj, našla ceo tekst, svima im poslala, ovaj, screenshotovala, svima im poslala i rekla samo da ne mislite da je Tadićka budala, nego Tadićka nešto i pročita pre nego što kaže. Tako da su, onda oni kad su prvi rekli su, izvini, u pravu si, nećemo te više kao ovaj, nećemo ulaziti u debatu s tobom. I onda naravno, znaš, ja smatram da je to kad novinari nemaju, ne znaju šta ni da te pitaju i nemaju neke teme u emisiji, pa onda se uhvate tako toga i onda samo vrte non stop to u krug i onda mi tako godinu dana pričamo o tome. A mislim, svima je sve dostupno, odiš na Google, brate, i pročitaš i shvatiš da ja nisam ništa lupila, nego da sam rekla, meni su se posle javljale žene koje su mi rekle da se isto njima to dešavalo, da ne znam, obuju različite patike, da zaborave, da odu, da, prosto nije to, nisam ja ništa novo ovaj, ni rekla, ni izmislila. Da. To se jednostavno dešava svim ženama. Tako da novinari to, mislim, ne mislim sad novinari, nego ti ljudi koji sebe nazivaju novinari, oni tako to samo da bi nešto napisali, da bi ljudi kliknuli, da bi nešto, znaš, kao ismejali nekoga. Da te pogodilo to? Pa nije me to pogodilo. Pa šta da me pogodi kad ja znam da je to istina? Mislim, ja nisam luda. Mislim, ja sam bila malo zaboravna u tom periodu, ali je to prošlo. To traje jedno vreme, ali to prođe. Tako da posle si ti opet svoj. Ali ovaj, nisam, ne možete mene da pogodi zato što znam da, nije, ovaj, da nisam ništa lupila. Nego je to zaista istina.